Ministarka ekologije u akciji. Stižu sredstva za deponiju Prelići, odgovarala i na pitanja novinara. Već je veliki deo saniran i ozelenjen, a nadamo se do kraja godine da će ova poslednja faza, dakle druga B faza za koje je ministarstvo predvidelo još 70 miliona dinara, takođe biti privedena kraju. Da li se Priboj konačno uzdiže iz višegodišnje agonije? Investicije sustižu jedna drugu. Odličan potez. Predsednik opštine Požega prepolovio komunalne troškove za porodice sa troje i više dece. Kako protiče vakcinacija u Gornjem Milanovcu? Ivanjičani za primer. Osmi krov za nejač. Zašto je užička lepinja toliko popularna? Kad lepo uzmemo, stavimo kajmak i jaje, i onda upola se zapeče i onda dodamo pršut, da bi imalo pršut da se zapeka. Dnevnik Zapadne Srbije večeras u 20 časova. Televizija Telemark, Televizija Gornji Milanovac, Televizija Požega i Televizija Zlatar.